Gospodine Aleksiću, kada smo pred utakmicu u Despotovcu razgovarali, konstatovali smo i mi smo to postavili na portal naslov da od Despotovca ništa više neće biti isto. S obzirom na situaciju koja je napravljena, s obzirom na to da je Radnički krenuo kako je krenuo, morat ćemo i pred Sokobanju da kažemo isto, da i od Sokobanje više ništa neće biti isto, što govori o nečemu što je jako važno, a to je da je Radnički napravio formu, da je Radnički postigao rezultat i da je Radnički tim koji više ne može nazad. Upravo tako, nazad više nemamo gde, naravno da nema ni potrebe da idemo nazad, a ukazuje nam se prilika, ja kažem igračima, nekad deluje to kao fraza da je uvek ta utakmica najvažnija, međutim nama se tačno otvaraju utakmice koje nam mnogo znače. Prošla nam je značila da se domognemo blizu vrha i domogli smo se tog mesta koje nam je blizu vrha. Sada praktično imamo priliku da još jednim takvim rezultatom, još jednom takvom igrom dođemo i na sam vrh i verujem da do toga možemo i opet će to biti utakmica posle koje stvarno neće više biti ništa isto jer će Radnički posle ko zna koliko vremena moći da bude na vrhu i da mu drugi gledaju u leđa. Još nešto, posle dve pobede, impozantne pobede, posle 15 postignutih golova, vi ste nekako stvorili obavezu i prema samima sebi, ali i prema svim onima koji prate vaše igre. Tako je, mi smo svesni da je sada letvica pomerena malo više nego što je bila do sada. Svesni su igrači toga, mislim, gledajući one utakmice čak i u pripremnom periodu i sam početak, ako ćemo da pratimo onu krivu forme koja kod svake ekipe postoji, mi smo onaj najniži deo nje pregrmeli i sada je sve praktično vraćeno na početak, vraćeno i na one prve kontrolne utakmice gde smo stvarno mnogo golova davali. To je ta ekipa, to su ti igrači, tu je samo trebalo da se kriza prođe. Sad što je to bilo uz dosta bure, možda je i to bolje, možda su se i tu igrači na osnovu toga malo više zagrizli da to sve dalje odrade onako kako treba i verujem, a i mislim da nema apsolutno nikakvog razloga da i dalje stvari ne idu tako povoljno po nas. Neće ovo biti baš utakmica u kojoj će stvari možda biti jednostavne. Idemo protivniku koji je pobedio Dinama iz Vranja na svom terenu, pobeđivao na svom terenu sve do prošlog, do ne poslednje kola, nego pretposlednje kada je izgubio na svom terenu od Sloge iz Despotovca. To je treći poraz za tu ekipu i oni su koliko u situaciji da moraju možda da dobiju utakmicu da bi se držali tamo negde na sredini. Isto tako verujem i siguran sam da im nije sve jedno što im u goste dolazi ovakav Radnički koji je došao da igre, došao do realizacije. Tako da bit će to u svakom slučaju, da kažem, jedna zanimljiva utakmica. I još nešto, vidimo, atmosfera je dobra, što na neki način treba da rezultira daljim igrama, ali i sigurno da je to obaveza više za igrače da to i pokažu. Na današnjem treningu vidimo da samo Nikola Ćirić ne trenira, Vlajković je ovde na klupi, pretpostavljam da je bolestan. Kakva je situacija? Upravo tako, Vlajković je bolestan, blaga temperatura, vidjet ćemo do sutrašnjeg treninga kako će to da izgleda. Nikola Ćirić je sve bolje, međutim još uvek osjeća te probleme od povrede, još od utakmice sa Hajduk Veljkom. Šteta što je ta povreda došla u najgorem mogućem momentu za njega, jer je taman došao i on do svoje igre i do realizacije. Jedino na njih dvojicu što se tiče toga, odnosno na njega, sigurno ne računamo. Vlajkovića ćemo da vidimo sutra kako se osjeća. Filip Đorđević je u redu sa povredom, Stefan Spasić je u redu sa povredom i imamo Božidara Mančića koji ima parni žuti karton. Za sada smo na stanovištu da je ovo utakmica na kojoj je bolje da pauzira da bismo ga posle iskoristili za one utakmice kući gde će njegova ofanzivna igra da nam više znači.